Ukoliko želite da naučite neki strani jezik ili se pak oprobate u nekom hobiju, sada je prava prilika za to. Početak godine uvek je prilika da donesete neke nove odluke. Zato smo mi u goste danas pozvali Martinu Pletikosić, marketing menadžera na Otvorenom univerzitetu. Dobar dan Martina i dobro nam došla. Dobar dan tebi i vašim gledalcima. Hvala na pozivu. Šta ima novo tokom januara u Centru za obrazovanje pri Otvorenom univerzitetu? Mislim da su sad već sugrađani navikli da ih uvek na neki način obradujemo tokom zimskih praznika i eto i sada i ove godine. Tokom januara sve prijave dobijaju 10% popusta. Znači na sugrađanima je da odaberu kurs koji žele da pohađaju i mi im na tu odluku dajemo 10% popusta. Podržavamo ih u tome da u svakom slučaju treba doživotno da uče, da se usavršavaju, a naravno što da ne i neki novi, potpuno novi zanat ili novi jezik ili nešto novo na računarima da savladaju, eto prilike da tokom januara se prijave, a u sledećih, da kažemo, par meseci će se sigurno formirati grupa i na taj način će moći da pohađaju. Vi podržavate koncept doživotnog učenja kroz 4 škole. O koliko se kurseva radi ukupno u te 4 škole? Oko 50 kurseva imamo na Otvorenom univerzitetu, da kažem, onako sve obuhvatno kada se uzmu različiti nivoi jezika. Inače, 4 škole, to su škola jezika, škola računara, škola zanimanja i škola lepote, tako smo mi nazvali. I da kažem da one već godinama jako dobro funkcionišu, što nam je onako pre svega drago i da kažemo imamo pozitivne rezultate i negde povratne dobre informacije od naših polaznika da su uspeli da da kažemo i sa našim uverenjem, da se osposobe za rad, da otvore neki svoj prostor i kutak gde bi mogli da se oprobaju u nekom novom zanimanju ili da nauče jezik koji će im posle pomoći u različitim poslovima. I šta je obično polazna osnova? Šta je zapravo razlog zbog kojeg se naši sugrađani odlučuju da upišu neki kurs? Da li je to, baš kao što smo rekli, neki novi posao, prilika za neki novi posao ili je to uglavnom hobi? Različiti su motivi. Nekome je potrebno zbog zaposlenja da nauče, na primjer, određen jezik koji će im pomoći prilikom konkurisanja na posao. Uvek se gleda i ta prednost, s obzirom da znamo da se na različite poslove jako puno kandidata javlja, tako da svaka neka prednost je bolje za samog kandidata. Pa tako sve češće se uči mađarski jezik, s obzirom na sredinu gde se dosta koristi mađarski jezik. Nemački jezik također je popularan, kako zbog novih preduzeća koje su se otvorile u poslednjih par godina u našem gradu, a tako i zbog toga što, nažalost, se odlazi zbog posla u Austriju, u Nemačku, tako da to je sigurno nešto što je bilo popularno u poslednjih godinu dana i jako veliki broj polaznika je upravo završio ove jezike. Znači, mađarski i nemački su jezici onako najinteresantniji. Da. A šta je ono što je interesantno i škole zanimanja ili škole lepote? Što se tiče škole zanimanja, jedan od onako najpopularnijih kurseva i koji vam sigurno daje konkretno zanimanje, to je kurs za kuvara, poslastičara ili pekara. Na polazniku je da izabere smer. To je zaista jedno konkretno zanimanje. Mi nudimo teoriju, a praksa se obavlja u nekom od restorana u Subotici ili u okolini. Na polazniku je da ili će sam da pronađe praksu gde će da je obavlja ili pomogne sam predavač u tome da se pronađe adekvatno mesto gde će se zaista dobiti onako sveobuhvatno znanje o kulinarstvu. Tako da to je jedan onako kurs koji bi svakako izdvojila. Naravno, preduzetničko računovodstvo koje vam također pomože u bilo kojoj profesiji. Carinik, špediter je onako jedno interesantno zanimanje gde se uče carinsko-špediterski poslovi, obavljanje. Tako da to mogu da primetim da dosta mlađih polaznika imamo. Tu negde srednja škola ili završetak srednje škole je neki prosek kada se upisuje ovaj kurs. Naravno, postoje i ti kursevi koji su možda na trenutak više izgledaju kao hobi, ali kao hobi obuke, ali zapravo one također mogu da vam ponude jednu
ozbiljnu profesiju i da se pronađete u tome, kao što je kurs za fotografa ili kurs za cvećarstvo. Tu zaista imamo jako dobru saradnju sa cvećarom Gardenija, gde se obavlja kompletna praksa. Tako da to jeste, da kažemo... Znači nisu to samo časovi, zapravo polaznik ima i priliku i za rad, odnosno da, znači, za praksu u nekoj. Da, svi naši kursevi, pored teorijskog dela, imaju praktičan deo. Kažem, deo obuka se održava kompletno na otvorenom univerzitetu, dok neke obuke se održavaju u saradnji sa našim partnerima. Tako da, što se tiče škole lepote, ona opet zaista isto nudi onako konkretna zanimanja. Tu su, eto da napomenem, kurs za muškog ili ženskog frizera, za kurs za relaksacionu masažu, za nadogradnju noktiju, za pedikir i manikir, kurs za kozmetiku i profesionalna šminka. Eto, danas to je također nešto što je aktuelno. Jeste, to su također kursevi koji nakon tih par meseci učenja teorijskog dela i praktičnog dela, vi dobijete konkretno zanimanje i osposobljeni ste za rad. Naravno, do polaznika je kako će on kasnije to da upotrebi, da li je to zaista nešto što ga u potpunosti ispunjava i nešto što će mu zaista doneti onako neku budućnost u svemu tome. I oni su građani koji nisu zapravo pohađali kurs, imali su priliku da koriste neke od usluga iz škole lepote. Da li sada postoji takva šansa? Jeste. Ukoliko ste zainteresovani, možete da budete modeli našim polaznicima kurseva škola lepote. Trenutno je aktualan kurs za frizere, tako da tri puta nedeljno radi frizerski salon. Ja bih zamolila sve gledaoce da eventualno kontaktiraju Infopult, da se raspitaju o tome kada su ti dani, koji su termini, pošto svake ove nedelje se menjaju, tako da ne bih sad tačno govorila. Tako da, eto, to je jedan, da kažemo, vid usluge koje mi dajemo besplatno, naravno. Naši polaznici vežbaju, možda i na taj način steknu neke nove mušterije koje će kasnije da koriste njihove usluge, tako da trudimo se da što više povežemo, jel da, one koji pohađaju i kasnije korisnike direktno njihovih usluga. Koliko su ti kursevi ozbiljni? Koliko je otprilike prosečno trajanje kursa i ko su predavači? Od 3 do 5, 6 meseci su obuke, dužina trajanja kursa. Predavači su stvarno, onako da kažemo, ljudi koji su se već dokazali u svojim profesijama sa dugogodišnjim radom i naši dugogodišnji partneri, više godina svi predavači su kod nas već, tako da imamo apsolutno poverenje. Negde kroz anketiranje polaznika o tome da li su zadovoljni radom i predavanjem naših predavača, dobili smo pozitivne rezultate. Tako da samim tim imamo zaista veliko poverenje i trudimo se uvek da na neki način osvežimo sve to, da eventualno uvodimo neke nove stvari koje bi mogle da poboljšaju sve te kurseve s obzirom da se stalno to iz godine u godinu menja. Tako da kada je, na primjer, pitanje kursa šminkera, onda trudimo se da koliko god je to u našoj mogućnosti da obezbedimo zaista kvalitetnu šminku koja će zadovoljiti naše polaznike, negde ih usmeriti kasnije kako da rade, kako da izaberu pravi pribor za rad. Tako da, eto, to su sve neki detalji za određene kurseve, a ono što jedino nisam pomenula, to su škola računara, kursevi za računarske programe. Mi imamo kurs za osnove računarstva koje su onako dosta popularno kod nas, s obzirom da je to za apsolutne početnike. Svi oni koji do sada eventualno nisu imali mogućnost da se susretnu sa računarom, a želeli bi to je prava obuka za njih od samog početka, znači nije potrebno nikakvo predznanje, godine nisu prepreka. Čak je ovde popularno dosta na ovom kursu da su zapravo stariji sugrađani, negde iznad 60 godina, koji se po prvi put susreću sa računarima. Naš predavač zaista izlazi maksimalno u susret i onako tempo predavanja je takav da odgovara zaista svima i da im pruži odgovore na sva ona pitanja koja ih muče kada je u pitanju korištenje računara. Naravno, imamo profesionalne obuke za posao, Word i Excel, PowerPoint, koji danas zaista je neophodno u svakom poslu da se zna, i web dizajn,
koji također vam omogućava jednu sasvim novu profesiju. Tako da, eto, to su kursevi koje možete da završite kod nas. To sam upravo htjela da te pitam, koja je prosječna starost polaznika? Kažeš, školu računara pohađaju uglavnom naši stariji sugrađani. Jeste. Ili oni srednjih godina. Da, pa negde srednja škola, da kažemo, to je neki početak, znači nemamo mlađe polaznike, ali da kažemo da najviše ima negde to, eto, mogu bi da nazovem, od 20 do 45. godine otprilike je neki onako raspon godina gde se najviše, jel da, ove naši sugrađani usavršavaju. Tako da, eto, sve zavisi od profesije do profesije, kako koja zahteva. Naravno, negde je potrebna srednja škola prosto, a negde i nije potrebno da imate završenu srednju školu, pa je ovo način da negde nadogradite to i ispunite to što niste možda učinili u neko vreme kada je trebalo, pa eto, sada na neki način da ispravite to pa da završite konkretno neko zanimanje koje će vas ispuniti za kasnije. Znači, popust važi tokom januara, a da li se zna možda koje će grupe biti formirane u januaru? Pa znači, popust važi do prijave su do 31. januara. Svi koji se budu prijavili imaće mogućnost da taj popust iskoriste do 31. maja. Sve grupe koje se budu formirale u tom periodu imaće popust. Naravno, uz tu prijavu, kao što sam rekla, do kraja januara. Pa mi se nadamo da će biti novi grupa za jezike. To je nešto što sigurno očekujemo i da će se mnoge grupe u okviru škole lepote upravo formirati sada drugom polovinom januara i početkom februara. Eto, svi oni koji žele da uče, čuli su da nikad nije kasno za učenje, tako da imate priliku do 31. januara još sa popustom da upišete neki kurs. Hvala što si bila naš gost. Hvala.